Reality vesti, kale su tu. Klikni na video, sve ćeš vidjeti tu. Skandalni show, sve što te zanima. Sa nama uvek najnovije se otkriva. Pozdrav dragi pratioci. Maja Marinković i Stanislav Krofak, par koji je izazvao mnogo pažnje tokom i nakon realitija Elita, odlučili su da svoju ljubav pretvore u poslovni uspeh. Iako su mnogi sumnjali u njihovu vezu, oni su dokazali da su nerazdvojni, a sada su se odlučili za novi korak, zajednički biznis. U nastavku saznajte više o njihovom poslovnom poduhvatu koji već privlači veliku pažnju. Maja i Stanislav su, nakon burnog završetka realitija, odlučili da iznenade sve svojim potezima. Njihova veza, koja je prošla kroz mnoge izazove, sada deluje stabilnije nego ikada. Od trenutka pomirenja, par je postao nerazdvojan, a njihova povezanost je očigledna. Ono što je dodatno učvrstilo njihovu vezu je odluka da započnu zajednički biznis. Njihov izbor je pao na internet platformu YouTube, gde će kroz zajednički kanal deliti delove svog privatnog života. Ovaj potez ne samo da pokazuje koliko su ozbiljni jedno prema drugom, već i njihovu ambiciju da iskoriste svoju popularnost i pretvore je u finansijski uspeh. Šta vi mislite o ovom iznenađujućem poslovnom potezu Maje i Stanislava? Da li mislite da će njihov zajednički biznis uspeti? Ostavite svoje mišljenje u komentarima, zapratite naš kanal, lajkujte ovaj video i podelite ga sa prijateljima.